Dragi prijatelji i neprijatelji, moj današnji gosti su... Drule, opet snimaš. Opet snimam. Daj, si mi donesi GoPro kuhar. Moji današnji gosti su opet snimam. Opet snimam, na ovaj band opet snimam. Kod ploša ti je. Kod ploša. Ploša najde. Bog Daliborovi gosti. Vok. Bog tip koji... No, uglavnom, posle se mi vidimo i to... Evo, kao što rekao, dragi prijatelji, neprijatelji, moji večerašnji gosti su dečki iz grupe One Step Away. OSA. Ovo je skraćeno OSA. Ili jednostavno OSA, da. Na engleski, no. Ovak, obično sve bendove pitam da se predstave i da veli kakaj sviram i hoćete neko drugo pitanje, no je sve jedno. Ti si glavni, gledaj. Ja sam Nino Rašidagić. Basista. Da. Zoran Pibečnik. Prvo idiot, onda tek gitarist. Bobby Kurbla, svira pol koncerta. Včera se tu mnogo prometno vidim. Ovo je isto član benda ili... Dobar dan, Damir. Znači, ovu koju dobimo i oni su djeli. Ja sam Kuharić Marko. Sve meni da... Znači, osim... Ono što nabija po... Ili ti ga doboše. A vi ste gospod... Vi ste gospod Tona. Znači, vas je četvorica i to je original postava ili... Ili kak je... A mislim original, ono, zapravo... I kak drugo postoji? Pa sve skupa, ono, postoji jedno 20 godina, ali stvarno nije bend funkcionirao, znaš, ono, stvarno to bilo i rupa, tako da onak teško da moramo sad to nekak zaokružiti i reći onak da bend postoji 20 godina, onak 10 godina to bila rupa, pa je to bilo i ovo, svašta bilo neki onak paralelni projektići, ali... Paralelni svijet. Unazad, ali tek unazad, sad kazna, zadnjih jedna 5 godina bi moglo reći da ono jednostavno se sad osjećam da smo bend, razmišljam. Da smo onak kompletni, da nema sad uljeđa, da ne razmišljamo nekim glupim spikama kak bi bend trebao, nego već bend je i sad razmišljamo samo kaj napraviti. I kak da to najbolje napravimo. Nije vas bilo na sceni, ono, kaj ste delali u međuvremenu? Kaj smo delali u međuvremenu? Kako možda kakav album izašao? Pa svi smo paralelno bili negdje, na primjer, Krt ima isto svoje projekte, ja sam imao neke svoje projekte, da mi smo ono ljenčarili. Ma nema, mislim, ovaj korona. Cijelo vrijeme smo na sceni, samo kaj moraš stati, moraš delati muziku. Da, ova korona malo, ne? Stigliš ovo Dakle, ma nije ništa zaštopalo se. Mi bilo. Super je zadnji. Mi u biti baš smo bače, konstanta, ono, samo da je, gledaj, počeli smo delati pjesme, nemaš sad svirati. Ajde, nemaš sajta. Da. A tek vam tu bi mogu reći, onak za 5 godine, tek sad kad je došao Minek, ono, tek se sad zapravo ja osjećam sigurno da onak jednostavno to je to. Znači. Aha, znači ovo nije original postala. Ne, pa ne, naravno da nije Čole. Čole je bilo. A nije ni čuo originalno. Pa nije ni ti on, znaš ono, mi smo zajedno ono, počeli da ga brusiti zana kad smo ono kao sedmi razred, te spikice, ono, idemo svirati, ali... Pa vedem onak, u samom startu ono, kako bi rekao, više smo išli nekak mudro tome ono, kak svirati, nego mi smo toliko razmišljali onak, bend, znaš ono, kak sad zapravo ono, jednostavno gledaš onak. Sad hoćeš da bude to bend, jednostavno, to ima nekog smisla, da ima neki početak, neki svoj kraj, neku priču, znaš ono. Prije jednostavno nisam mogao iza toga onak stati jer uvijek je bilo ili jesmo ili nismo ili sviramo ili je neko tu unutra koji onak bi ili ne bi i onda naš ono, nismo bili kao tipka na klavijenu. Da, jeste onak, a sad smo. Kad ste onak izlazili van pa ste sa društvom razgovarali o bendovima, onak, koje bendove slušaš ovo ono, mi bi htjeli svirati ovo, da još ne daju pa poželj svirati, i je to takvi kod vas išlo. Imate neke priče doživljaj zanimljive možda iz tog vremena? Pa mislim ono jako zanimljivo to da smo se zapravo mi skompali v busu za maturalac. I to je bilo, evo da, to je bila spona između nas dva. Koliko smo sad skupa? 25 godina, koliko smo rekli? Čekaj, ste skupa u nekoj vezi, ste ono... Šupćemo vrlo. Znaš onak, znaš onak. Ako je nizozemsko kormilo veza, onda ne bude. Volimo se, gledaj, jednostavno. Dve trećine života. Mislim, stari. Brutalis, stari. I čisto ono, da. Dobro bi bilo možda naglasiti kako je prošli vikend. Kako je prošli vikend izgledao. Bobi, da, dobro. Ja se sjećate kako je prošli vikend. Gde Bobi je, na primjer, tako izgledao. Prvi dan je bilo odličan, drugi je bilo...
Čekaj, to pričamo o maturalcu sad. Ma ne, ovaj, I o maturalcu. Prvi dan je bilo dobro dok smo došli na rap, drugi dan je već bilo glupo, pivo nismo mogli. Je. I onda smo išli nekad po pivu i onda su nas tražili, ono, za nama trčali učitelji. Pijete pivo na pivo. Da, da, da. Dobro, ovo ne bude profesorica gledala ovaj. Pa da baš teljica je ono. To je baš fan. Si gledao statistiku na YouTube, u koliko učiteljica gleda? Ne znam, nisam znao. Ali sam stekao novu ekipu, ne znam jeste vidio neki dan, da sam objavio da bar film se vidio koje ću ja gledati. 200 sa, znači 50 komentara, ono Saša Cecin. Članak od indeksa. Saša Cecin je, ono, ja sam najavio da bi bude ovog gost, ne kuš, sad pošto je lik ono javna osoba i ono i brije, ne znam, ono, za cijepljenje, a ono antivakseri protiv njega i tako dalje. Kad smo već kod te teme, ono, oko cijepljenja, jeste vi tu podijeljeni ili vas boli to? Pa kakve veze to ima sljedeće? Pa zniču, nema veze, ono... Pa onda ne trebamo podgledati, ne sam će diskutirovati. Nemam ništa protiv figa. Samo sveć droga jako voli. Pa ne bih bi rekao, bez rock'n'roll. Pa dobro, ja pravim se. Rock'n'roll, s tim to opravdaš, znaš ono, kada ti ne zakartiš, a zakaj da... Da, da. Da li je to punk? Koja je stvar definicija punka? To, kad sad ti maltretiraš, a mi smo pristali na ovo maltretiranje, to je jedna vrsta punka. Aha, aha. Jer mi smo čak nekad imali furt, pa ono došli na koncert i tako imali bi koncert, jer to je nama ono znalo, neko vredno rado. Čak i Bobe brije, isto je, evo te. Znači, mi smo punk. Ali trebalo sam 20 godina sviranja, nikad nije bila spika da, na primjer, je netko bio toliko oduzeti da nije mogao, na primjer, svirati do kraja koncerta. Doduše, i odsviral je 85%, ali zadnji 15%, kad sam ga pogledao, bilje Hrenovka i onda je bilo fakat bolje zaključiti onak da tu prekinemo našu garanciju, nego da idemo se dalje za to odpira. On nije mogao sam se sobom donijeti na sud. Spojilo, ne, dva dana za redom i cuga zezne i tako da je bilo malo ono, glupo, neodgovorno od mene, ali Bože moj. Ali ono, dakle, trebalo se desiti da jednostavno neke stvari isplivaju na površinu. Znači, puno toga isplivalo. Za 5 minuta sviramo. Puno, njegova mama me zvala, super smo se povezali, na primjer, Bog je bilo sam uzval, da, ono, tu smo, na primjer, da, mama je baš mama, baš brine. Pitala je koliko pije, ja sam rekao, 20% već je bio problem. Evo, super. Nikad ne pije, ali sad je popolo. Ko on piše pjesme, svi zajedno imate inspiraciju? Imaš pa mislim ono, kaj bi rekao, onak, kaj odkud dolazi? Inspiracija, da. Znaš kaj jednostavno, onak, evo, ne znam odkud dolazi. Ne znam kad dođe, ali pretježi u šumi, kad čećemo ovoga pesaka. Onda jednostavno, ja sam u hodu, jajca. U hodu, evo, na primjer, sad cijeli ovaj, aj, češe mi pesa, češe mi jajca, ali ovo, ovaj, ali ajmo biti, kaj? Pesa, češe jajca. Nema pesma, nema jajca. Pesma ima jajca. Pa tvoj? Ako ima jajca. Ako je muški, onda ima. Ima jajnike, jebiga. Ima jaja. Dobro, no i onda ti zove samo inspiracija, samo od sebe ili kako imaš viziju neki. Pa da, jednostavno to je to. U hodu, u šetnici, ono je ona primjera, cijeli ovaj album je tu napisano, na primjer, da maksimira. U šetnici, ono je s pesom. Jer tu mi je naprosto onak, tu dobivate neki svoj mir, matrice, doma, ti si bilo ovakvih. Znaš ono di ti je šablona jednostavno. I onda kad odeš van, onak, onda sam tek mogao razmišljati nekom. Neko je rekao, širini, probe, skladanja, zajbavanja, znaš ono, klepanja. I onak, jednostavno to sam pretvorio po nekom puzu igre, ono, znaš ono, šetnica igre, slušaš, pjevaš, pišeš ti onak, kidlak. Dobro. Jer onak, doma sesti se, onak, ide, ja treba sad napisati tekst, onak. Ne funkcioniram na taj način. Da. Neko sad veli, sad mi piži tekst, onak, ne budem ga napisan. Da. Budem, ali jednostavno ne budem napravo. Ne budu to. Uvijek svako ima, na primjer, neki svoj način, znači, ono kak sebe jednostavno iščupa to neko. Kako pišiš dok šećeš? Kaj? Na mobilu. Šećer piše. Na mobilu, ali problem je da ti riku baterija. Materija, neki jebeno si sad sam matila neki ono svi. Ja sam sam s granom pisati po zemlji, ne znam da, sada mi riječ ostane da ne pozabim. I onda se lova zabeži sve ono jer cijete.
Ok, dečki, ja vas više ne bih rekao da kako ste veliš maltretirao. Ne, ne, moramo, jer mi još tek smo počeli. A? Ne, tek smo počeli. A, tek smo počeli. Ali gdje ćemo završiti večeras? Kako očekujete od večerašnjeg koncerta? Ivo, kaj očekujemo? I kako je bilo, opet, i kako je bilo u Zagrebu? Pojest, poprčit i potrks. Tako ovo zadnje baš i nisam. Ne, ne, ne. Ani se nisi glavni fajter. Ono. Nekad bio možda. Trule i čelik su nekad harali. Trule i čelik? Ne, trule i čelik. Jel nijete na utakmice? Ne, mrzite na ovom. Mrzite na ovom, nevratko. Ne, mrzim ovom. Ništa ne mrzim, za zire više. Zapravo živim na Morungaju i popuno gledam na Maksimu. Za džabe. I onda vidim... Šta je ovdje, neki sik fakt se događa? Sam daj sve. Nega se fakat pitan da li se meno neke nije u redu. Ili su ti 50.000 ljudi. Dakle, mislim, ali pa nije baš da 50.000 ljudi u banani, a ja sam sad jako super. Ja privlačam da sam ja u banani. Volim pogledati. Pa da, jes. Pa volim i strip-piece pogledati, ali ono... A da, skupo nje išli stvari na kurve nego na nogometu. Na kurve, nego na nogometaša. Stvarno je biti. Da, pišem to. Isto moraš vikati na nju, naša vena. Ste išli kad na kurve? Ne, ali super pitanje. Ja sam išao u Zagreb, Medicu. Bio sam kad sam bilo u Vintage 2. Zadnji put sam u Medici sam gledao. Bilo si na Rock Live-u isto. Da, za 50 euro. Da li 50 euro ili 30? Ne, kurve si 30 euro. Ne, uvek sam bilo dugi vezama i onako nam se nije bilo mjesta. Ali sad mi je žal. A ti trola si dokada? Jesam. Ti? Pa, super nije bilo. To prije da se izlači, sad ne idem ovoga, sad sam stari, vijem i tako. Nego da, ja vas pitam sljedeće pitanje. S kojim bandom se poznatim sudali? Na nekom koncertu se vidim, na nekom festivalu, možda neću, samo ovako. Pa mislim, svirao sam sad na Punk Rock Holiday, gledam se zbrbo, tu se nekdo smenjalo, ono, tiče sljedeće to. Ali u principu bilo je ono, kaznam, ono, više to bilo neko otvaranje, ono, čak Shelter je bilo, dve prve. Pa Shelter je neko koje? Shelter i, na primjer, su dvije prve svirali u Tušancu u Exu. E, i onda smo dvije kao otvarali. Pak si bilo zemca, ono, 15 godina. To je zapravo zubo, bilo stvorniče. Ali poslu bilo od Gnajda do, no, jednostavno, ono, ti neki tamo jedan koji su dolazili. Ali koliko su i dolazili u Hrvatski, mislim. Tek su sad počeli dolaziti. Kako je punk sad jako bržo? Kako je jak? Kakva je scena? Pa mi je cool, mi je super. Jel ima bendova? Ima bendova. Ima bendova. Neki su se, nažalost, raspali, pa su pokupili ovoga vredne komadića. Dragulja smo ovdje. Nikoga nije... Na primjer, evo, na pretražalskom gitaristu je, počećemo po Zagrebu, onda vidimo iza konzuma uležao na kartijskim putima, i uglavnom, jebo ti, kako je to čovječe, onak, vritino, evo, vritino, vidim, evo, pa okej, pa je dobro zeleno priča, čovječe, ono. Možda je gitarist? Tako spavaš ovo. Možda je gitarist. Takav je ritm, tako je trzavac. No, ja je pitan, če pa sviraš džitlu, sviraš džitlu. Sviraš džitlu, sviramo, sve kaj treba. Sve, prikljede, pjevam, pleše, sviram. Skidam se gol, više. Pušima, studiram se. Spavam na kartonskim kutijama. MVP. Bila je jednostavno, ono, voli sve kaj vole mlade. I mi stavni, ko stavni. Malo stavni. Dobro. E, a ja na pitanje za tebe, kako to da si počeo s tim baviti, ono? Tu imaš rekao satisfakciju, pa, super. Pa, ne, nego sam ti bilo ovoga za vreme lockdowna, dok je bilo, bilo sam u samoizolaciji 10 dana, ne. Dobro, nisam nemao korona, nego zbog nekoga s posla sam ja morao, s kojim sam bio, koje ima koronu, morao biti doma, ne. I onda sam ti, kako se zove, normalno, kaj boš delao 10 dana doma, na YouTube sam non stop i dok sam ja vidio čovječe čega sve gore ima, ono, rekao, nemojte ne jebat, ono, i ja idem probat, pa ću ono kupiti, tako, ono, prvi voz, drugi voz, ima ti onaj sajt nauke mi stegi bavica. I bil ti je ono naslov kao Isus je bio Srbin i pričali su u Srbiji, da sam ja to vidio.
rekao moram ja početi, to je ono, nema Boga, ne. Tako da ono da imam početi, sam i sad sam tu gdje sam i... A kje misliš, na Isusa? Ne znam, to treba njih pitati. Je bio, da. To je mene. Kuži mi je to, lik Nazareta na srpski je jebeno. Ne, ne što je ovaj, tu sam rekao. Nazareta, probo. Pre. A onda kuži i Hrvatska. Nazareta, pre. Pa malo da kuće cijelo je riječ. A vaše pjesme su na kojem jeziku? Na slovenskom. Na slovenskom. Pa ja se prezivam Pidrićem, Pidrićem s kud dolazim. Ono. Ja se mučim hrvatski. Da, da, da. Ja jednostavno tražim riječi. Sada trebamo na slovenski datum. Pa bilo bi dobro ako znaš. Tako ga znaš slovenski. Ajde, da li papa nosi haljinu? Šta je žoga? Kaj? Žoga. A Joška? E sad ti ove najlakše. Bijela krema sa seljačka sisa. Sad se sve. Sa svirom u zlovenji, kaj? Kaj ste sve svirom? Jeste imali nakon? Jel, sve do Ormoša. Uzduži popisa. Sve Evropa do Ormoša. Cijelo smo prešli, tako. Da. Nije neki u biti, to je ti bilo ono, onak više bilo onak neko zafrkavanje, onak nasviravanje, onak tek sad je mogu reći da ono malo drugačije razmišljamo da smo onak dorasli što nećemo, no, tek sad zovemo da vam idemo. Više nema više za jednosti gotovo. Više tražimo i niče ne očekujemo. Sada sve ćemo skupiti za malo. Kako je to bugula, kad da sam čudio po roku. Dobro. Pa neke koncerti ono. Ono, nekakva svirka je. Uglavnom, dečke, puno vam hvala na ovom intervju. Hvala tebi. Ja vam budu da snimu koncert i tomu sve skupa spojili, delu na kanal, ako vam je to okej. Samo nam pošalje. Samo nam pošalje da vidim. Evo, kraj za kraj poruku, kakvu poruku poslati, poslati poruku, kako ono išlo na stadiju? Kako poslati poruku? To. Sve u desu. Ajde, Nino, evo ga, ti se na primu se došao, ti je ono jednostavno na stadiju. Široki sliku. Zeka peka i budete dobri jedni prodoru, ima je to. Dakle, samo pozitiva i kad imate kredit, zdignite još veći kredit. Da ga sjebe, to je prvi. Još dva. Ako ti dva ne pomogne i onda i trećega zdigni, zakopaj se jer... Znači, na kraju budemo svi kopani. Ja bih samo htio reći za kraj Punks Not Dead. Evo, Punks Not Dead i to je to. Evo, ništa, dečki, želim vam ono svako dobro, puno sreće i zdravlja u životu. Hvala. Sorry ako sam malo dosadan, umoran sam i star sam. Mislim, trulaju pojedice, evo, imamo meseka nešto. Hvala. Dragi prijatelji, neprijatelji, bili su ovo moji gosti Osa, a svi koji se niste pretplatili na kanal, subscribe, like and zvonce. Hvala i bok i vidimo se. Čus. We'll be right back.
sudem da ne osjećam koliko ne znam, koliko porazam Parića doklan da ne vidiš što ti postao, a što ti ostao samo ti i plava noć jedini trendovi tera tvoje i samo ti taj vode znaš što ti postao, a što ti ostao ulice prazne se starih navika koji se svi teško rješavamo, ali ako se dobro potrudimo, riješimo. Kako god boja ne? We'll be right back.
pitate kad je najbolje, sad je najbolje. Ne jučer, ne sutra, sad je najbolje. Mislim, ja sam jučer bil vani, jako dugo, lijepo mi je bilo. Bilo je okej jučer, ali danas je najbolje. Slobodno krenite malo iza. Dajte na tom mjesto da imamo. Odite jako iza. Full iza odite svi. Koji imaju sestre. We'll be right back.
je lijepo biti doma. Nitko. Nitko. Nitko ve. Dođete doma, budete se tu sakrili. Ljudi ovo košulji. Pita ovo košulji. Može.
ko je tebi dozvolio da piješ? Ej, ko ti dozvolio da piješ? On te čuva, 14 godina. Oho. Ti njih čuvaš. Ti čuvaš ove 12 godišnjake. Pa dokle? Pa može. Yeah, it's like a little time, yeah, it's like
S tom silom ovom se jebati. Pa dajte malo nama para da se jebemo svi. Mi o zaboravili ste. Šta je kada vrlo, šta je stvara stvar. Je stvari najljepši, ne mogu kupiti prst. Pa dokle? Pa dokle ću nam nas jebati na suho.